Ne znam, mislim da je on došao kraj. Mata, stvarno ono, mislim da je ovo pretežak put, da još jedan korak zakoračimo njemu. Nisam mislio da će doći do ovoga. Kad sam pročitao one komentare, kako me Mata ponižava. Bože. Mata, ako ovo gledaš. Ne kužim li što hoće od mene. Kaj trebam odgovarati? Nije mi niš jasno kaj hoćeš sad da... Ispričat mi se možeš, to bi bilo u redu. A ljudi, bili smo, iskreno ja nisam isto, mi se tako malo zajebavamo, jače, Mata isto kad edita video, on izreže ono kad ga ja sprcam, znaš. Pa on stavi ovo više gdje on ispada neki baja, ona tamo. Priča o psima, kužiš simo tamo, a frajer mi ono 10 metara, boji se bog te i se popne gore 4 koraka iza zakorači. A zašto se ljutiš? Pa kaj su ljudi pisali? Pa mislim, ja sam ljutim ništa, ali tebe... Neg. Ljudi su jebote. Pa ništa, da, pa gledao sam komentare malo i to, ja si ono sad kuš isto prođem, tebra, mislim si ono, jebote, treba bi ići na policiju. Ne, ljudi ono, gledaj, najte ono, to krivo, vidio sam da ekipa piše ono, led kao ovo, prejako te zajebava Mata, ono, pretjeruje, njega ste počeli vrijeđati to. Ali bila su tako 2 komentara. Javili su mi se neki ljudi isto, ispitivali me, ono, bez mene i tebe, ono, bez našeg odnosa. Ali, ne, ljudi, mislim, ono, neki put je malo ono, i možete dobiti došli da se tako... Kad je najbolje, jučer sam Mati rekao, malo je pretjerao i ispričat će mi se ovom videu, za to vidit ćete svi. Obećam, mislim obećam, moram. Sad skoči ispod efekta malo. Lako mi to kaže, da ga molim te snimi, sam se Sakriva se. Nisam ja. Tebra, ja sam malo crveno faci, vina sam se popio malo. Vina si crcno. Znači, oprosti što te zajebavam alkoholičaru moj. Hoćeš sad ljudima priznat da imaš problem s alkoholom i da si alkoholičar? Ljudi moji, ne znam, ako želite pomoć u ovom mom problemu, pošalje, pitajte baki i dede, svo domaće vina koje imate, šaljite na adresu, daću vam je, javite mi se, testiram domaća vina, crno mi je najdraže. I ako možete 100 eura uplatiti na račun? Malo više. Malo više. Wow, ej. Ne, Tebra, ovako. Čekaj, jesi stvarno bio tužan? Pa nisam ja bio tužan, Tebra, kuš. Ali čekaj, ja sam mislio iskreno da si ti malo tvrđi, ono. I da kužiš sa jebaniciju. Lik, ali ne, ljudi, iskreno. Mata tak, kad izedita, on izbaci ono kad njega neko, znaš, ono, prcne. Pa onda on ispada kuš neki baja simo. Kaj baja, lik, pa svi znaju da se ja bojim pasa, lik, to nije... A ne, jučer, nije mi se sviđalo način na koji mi je rekao ono, razumiš? I onda on meni tam joj ti kaj bi... Pa lik i puno ljudi se složilo sa mnom i lijepo su ti napisali da Staffordi nisu za zajebanicu. Ali većina ljudi je napisala da... Nije većina. Ali Tebra, ti to možeš na ljepši način reći svom najboljim prijatelju. Nije većina. Tako. Lik lijepo sam... Ne, ljudi, ono, malo ste krivo shvatili, ja sam izgleda. A lik nije većina, ono. Lik većina se složila s tim da je Stafford opasan pas za Ja ovoga. mogu gledati u sebe dok ti mene snimaš. Ne. Lik, većina se složila da Stafford je opasan pas i nije za bilo koga. Pa dobro, naravno, Buras... Ljudi su ti većinom napisali, probaj prvo sa ono pekinezerom ili s nečim ili sa glistom ili sa pužem. Vidio sam mimove na glistu i to ono, mamu je... Buraz, ja glistam. Daj snimi ovo klauna, bog te mazo, Ufo, dođi. Znači, najveća je fora u tom, da je to bilo tako random, znači ja sam vidio to od Fran je stavio story i ja random rekao, ja rekao, jebote, baš bi volio psa imat ono. Ne, rekao si, baš bi si volio Stafford. Da, i ne, okej, to se nadovezuje na to da ja, ako bi ikad imao psa, imao bi Stafford, to mi je najdraži i najljepši pas. I vidio sam ih i puno i obožavam te pse, tu pasmu, jel? I ja to kažem, ono iz zajebanice, nisu ja sam bio, ajme idem ja uzet, ja s Frankim pričam i Franki kad idem po psa, ne. Ne. Jo, budala, naravno, jo, let, kaj bi ti psa, ti si najgora osoba koja bi, da, brinula sam. Ali znaš zašto sam ja to rekao? Zato što si ti veoma eksplozivan. I onda kad bi taj pas bio eksplozivan, sve bi nas izgrizao. Ne bi Tebra, lik, pa kaj najbolje ja sam imao sam jebate psa u Njemačkoj. I lik ljudi pišu kao da ja to tebi pišem, a da ja mislim da ja mogu, Buraz.
Ja tebi to govorim zato jer bi se ja bojao, buraz. Dobro, to je to. Ja bi se bojao tog Stafforda, buraz, kojeg bi ti odgojio, evo iskreno, ono, lik, taj pas bi tu izgrizo sve, ono. Pa kud ti fucking znaš? Ja ću pričati o nečem kaj se nije dogodilo, da ću kameru pičku mater na čiš. Majka mi si ono bit. Ali gledam, evo, kad dođe ti neku kuću, fino se počasti, bro, to se jede, to je gozba. To ti je ono, Znači je propast. Brano, tvori vriđ, ono, to sam nešto je ono. Rega 361. I nis bit. I uglavnom, Leon me zamolio da ga više ne zezam, a ja sam mislio da on kuži moje fore. Ne, nisam ga zamolio da više ne zezam. Rekao sam mu da je jučer malo pretjerao, jer je to... Ali kak sam pretjerao, rekao sam sam svoje mišljenje, ono, to ne znači da sam ja u pravu. Ali ako ti imaš mišljenje o meni, takvo, da mi je problem. Lik, zašto je to problem ako ja sam imao mišljenje u vezi toga, ne moramo se u svem staviti. Dobro te, brat, u vezi toga, ali... Ja iskreno i dalje stojim iza toga da mislim da ti ne bi znao Stafforda od... To je druga stvar, to je skroz ok. Pa tak sam ti to i rekao, Ti si ali... to rekao jako ružni, znači... Nisam rekao ružni. Neki put mate, ja njega fakat predobro znam. I kaže onak, nešto na način kakav ni ne bi on možda to, kako bi rekao i objasnio. Ali nikad nisam Pravi to sam. izgovori jer mu isto jezik od mozga brže radi neki put. Pa baš i nije, lik, to sam rekao više isprdnio, iskreno. Sad kaže Da dodam onako umjetničku slobodu na to. Predobra sloboda, prelijepo. Lik, rekao sam ti da si ti najgora osoba za Stafforda, to sam rekao. Malo drugčije. Kak sam rekao? Sad, nikad to nećemo znati da to nije snimljeno, ne mogu se sjetiti točno. Ali kaj je bilo bez obrazno? Ali zvučalo ružno, rekao sam mu tad da me uvijek. Nije lik, nek se ti naljutio tad, jer... Ja se uopće nisam naljutio niti jednu trenutku, ljudi moji. Lik, ti si se ljutio i rekao si kao, moji prijatelji ne vjeruju u mene da ja mogu odgojiti psa. Zato si se ljutio, lik. Ja ti sam kažem svoje mišljenje, lik, da taj pas... Lik, ne. Ali vidio sam, ono, ljudi mi se javljali to, ono, a mate nema ideje šta da snimu, pa evo nas tu smo. I svi se grohotom nasmiješe. A još imaš neka pitanja ovako, ono, čao. Imam. Koliko me blizu na čemu? I još sam te htio pitati, daj nam ti opiši kako bi ti tog Stafforda odgojio. Kako bi ga jebi ga odgojio, znaš šta? Kako bi ga odgojio? S ljubavlju. I kaj bi kad bi te frajer izgrizao? Pa nemam pojma, majke moja. Kaj bi me izgrizao? Znači, ako bi... Jebote, kuš, fakat mi je toliko ono, ne mogu o ovom razgovarati, ali je to takva bila samo jedna rečenica u prolaznosti. I ne mogu vjerovat da ovom radimo video trenutno. Jer ono, ne da, je onak bila nema. Pa lik, zato kad ja znam tebe iz inata ćeš ga uzeti da nam pokažeš da ga možeš odgojiti. Definitivno. I viš da ovdje nije bez veze. Da, 100% ću uzimat psa da tebi nešto dokažem da bilo, da, 100%. Vidite vi to neki put u glavu. Je on pametan, bistar. Hastaš sada neki put te, bravo. Lik, ovo ne ide u video. Stavite u video, stavit ćete u video. A kaj ti mene sad vrijeđaš? Sad su moji osjećaji povrijeđeni. Lik, ja se ne ljutim. Ja se uopće ne ljutim na to. Ne ljutim se ni ja. A ne, da vam pokažem poruke kako je mi jučer pisao, kao ono. To nisam, pisao sam ti jer sam ono, ljudi mi jebote pišu. Ja ono jebote... Lik, ti si mi napisao dosta omalovažavanja, pa nije to omalovažavanja. Ponizavanja. Ne, istina, ljudi, to je... Nije to lik ponizavanja. Nisam zabavno, to je normalno. Lik, kaj ponizavanja, ako sam ti rekao da mislim da ne možeš. Je možda on video ispalo malo da ono... Mene mata sabotirao. Je. Pa lik, jučer si imao ti taj dan. Evo sam da... Gdje si malo... Na žici. Da. Na žici i sve ti je na živici. Da jer sam jebi ga ovo s autom još ljudi moji nisam riješio, to jest ja sam sad riješio, prodao sam auto. Evo ga, molitva za donacije 3, 2, 1. Molim vas donirajte, stavit ćemo link u description, šalim se, ne treba. Ja mislim ako ste voljni... Ne treba, šalim se. Meni javite, gledaj, šta ćemo se mi dogovoriti. Sve ćemo sortirati. Leon Shop uskoro. Oh shit. Big drip, on the way, you get me. There, up, down, whatever bro, you get me. Ja. Yeah. Und, Leon ima novi auto. Uskoro video Leonovom novom autu. Da, kupam novi auto, možda ćemo ići u Njemačku, ne znam, vidit ćemo ako će dečko se nastaviti ovak ponašati, onda koji će mi kura, ako neće onda... Uglavnom me Leon prosti što moje mišljenje se kosi s tvojim. Sve 5 buraz, okej, nisi i dalje se ispričao za konkretnu stvar oko čega je bila dilema.
Ali A reci za šta da se ispriča. za grubo izražavanje. Leon, ispričavam se za grubo izražavanje svojih misli. Hvala Boru, zvolim te najviše na svijetu. Vi koji mislite da se mi svađamo, vi ste glupi, ne kužite fore. Pušite mi Vozit će se. Rari, aj bok, do sljedećeg videa, like, share, subscribe i te šeme, aj bok. Vozi me, ovo sunce ko za nas napukalo leto prelep grad, česne sata. Stvorile su više priče, ono hoću sve da uzmem. Ja hoću sve da uzem, ali hoću sve za nas.